Dobroveče, dobrodošli u 360 stepeni. Koliko su ugrožena ljudska prava u Srbiji? Šta pokazuju istraživanja nevladinih organizacija koje se bave različitim oblastima ljudskih prava? Koliko Srbija zbog činjenice da vlast ne rešava ključne probleme tapka u mestu na putu evrointegracija, dok su građani ti koji trpe posledice? Koliko su pandemijom koronavirusa pogođene uz to i zapostavljene najugroženije kategorije stanovništva? To su samo neke od tema o kojima ćemo večeras razgovarati. Prava za 360 stepeni govore direktorica Beogradskog centra za ljudska prava Sonja Tošković i programski koordinator inicijative A11 Danilo Ćurčić. Danilo je ovde sa mnom u studiju. Danilo, dobroveče, hvala tebi što si ovde. Na Skype vezi nam je Sonja Tošković. I sada na početku ja moram samo da kažem i zaista mi je žao što večera sa nama u ovoj emisiji ne učestvuje, a poziv je dobila ministarka za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Gordana Čomić. Rekla je da zbog ranije preuzetih obaveza nije u mogućnosti da nam se pridruži, a bila bi to dobra prilika da čujemo odgovore na neka pitanja, da pričamo o ljudskim pravima i da na kraju krajeva vodimo neki društveni dijalog. Nažalost, to se večeras neće desiti. Ali, Sonja, ajde da krenemo odatle. Danas je održana online konferencija koju je organizovala upravo nova ministarka za ljudska i manjinska prava Gordana Čomić i samo jedna izjava evo, koju sam ja izvukao odatle. Ona kaže, ljudska prava su kao so, moglo se i može bez njih živeti, ali je bljutavo. Kako gledate na to? Jel može da se živi bez ljudskih prava? Pre svega, dobroveče. Hvala na pozivu da večeras budem vaša sagovornica. Nadam se da se dobro čujemo. Pa, nažalost, bez ljudskih prava ne može da se živi i žao mi je što je takva izjava došla na današnjoj konferenciji s obzirom da smo danas obeležili Međunarodni dan ljudskih prava. Nažalost, čini mi se da i dalje u Srbiji zadatak i nas iz civilnog sektora, ali zapravo i zadatak ljudi iz države jeste da građanima i građankama upravo to objasne da su ljudska prava neotuđiva njihova i čini mi se da izjava koju smo čuli jutros ne ide u tom prilogu. Možda je ona kao so i peče kao na ranu, ali samo za možda predstavnike vlasti, s obzirom da mi iz nevladinog sektora to tako nikako ne doživljavamo. E sad pričat ćemo u narednih sat vremena šta sve peče kada su ljudska prava u pitanju. Danilo, kako vama izgleda ova izjava, kako biste je prokomentarisali? Možemo ili ne možemo bez ljudskih prava, o tome u kom su ona stanju ćemo razgovarati, naravno. Dakle, mi sad ulazimo u neku novu diskusiju. Dakle, na dan ljudskih prava ili imamo diskusiju o tome kakvo je stanje ljudskih prava, pa onda organizacija koja se bavi zaštitom kažu loše, a vlast kaže dobro, ili sad imamo ovo da li može ili ne može da se živi sa njima, odnosno bez njih, jel? Dakle, apsolutno je nejasno. Pretpostavljam da je to neka nesrećna zapravo neka figura koju je pokušala ministarka da napravi. Ne može se živjeti bez ljudskih prava, u krajnjoj liniji Srbija ne može ni da očekuje da sada neki građani mogu da žive te bljutave živote, kako kaže, jer zapravo ima obaveze prema Ustavu, prema međunarodnim ugovorima, prema sopstvenim zakonima, da građanima zapravo štiti i pruža mogućnost da ostvare svoje ljudsko pravo. U tom smislu nejasno je kako onda može bez njih da se živi. Ne postoji taj bljutavi život, zapravo već postoji jedino obaveza koju država ima, a to je da isporuči ono što su standardi ljudskih prava koji sve nas, koji zapravo sve Srbiju obavezuju, a nama daju prava. I sad odmah možemo da pređemo na sledeću temu, a to je činjenica da ovaj dan ljudskih prava i to je od kako je taj dan ustanovljen, danas je okrugla godišnjica 70 godina, čekamo i dočekujemo u ovakvu jednoj atmosferi, odnosno ne atmosferi, nego u trenutku kada je u toku i dalje pandemija koronavirusa, vakcine kreću, pojavljuju se, evo, počela je i vakcinacija u nekim zemljama, ali se od početka pandemije vodi ta rasprava koliko zapravo ovakva jedna situacija utiče, ograničava, ukida na kraju krajeva ljudska prava i kako se koja zemlja sa tim snašla. Kako smo se mi snašli, Danilo? Mi kada pogledamo ono što recimo Ustavni sud ili nosioci izvršne vlasti govore, mi smo se odlično snašli, jel? Dakle, Ustavni sud nije našao ni jednu povredu ustavom garantovanih prava, osim jednog slučaja, čini mi se, koji je baš i BG centar zapravo pokrenuo pred Ustavnim sudom. Dakle, kao da živimo u dve realnosti. Jedna je ona što mi vidimo u svakodnevnom kontaktu sa građanima, ona što zapravo građani nama govore
kada nam se obraćaju radi zaštite prava. I drugo je ovo što zapravo najčešće izvršna vlast u stvari ima kao neku percepciju ljudskih prava. Ono što je vrlo zanimljivo, recimo, za podsjećanje, to je da u stvari ovo pitanje posebno ograničavanje i odstupanja od ljudskih prava za vanrednog stanja, mi nismo imali apsolutno nikakav dijalog, ako hoćete, o tome u kom pravcu će se ići sa tim odstupanjima. Jedino što je zapravo, smo imali prilike da vidimo u pogledu toga, dakle, kako predsednica vlade zapravo smatra da se može odstupati od ljudskih prava u vreme vanrednog stanja, jeste nekih minut i po, recimo, u jednoj informativnoj emisiji na televiziji Pink, gde ona zapravo u dijalogu sa doktorom Nestorovićem objašnjava kako se može odstupati od ljudskih prava i to je potpuno normalno jer mi čuvamo živote. Dakle, postoje vrlo jasni kriterijumi kako se to radi, kada se radi. Uslovi su bili takvi očigledno, dakle, da se moglo tome pristupiti. Međutim, samo odstupanje, čak ni proceduralno nije sprovedeno kako treba, odnosno te mere kojima se odstupalo od ljudskih prava nisu bile kako treba. Jednostavno, imali smo situacije da ste pod ključ stavili ogroman broj starijih građana, dakle, da niko nije o tome razmišljao, osim, dakle, najrestriktivnije mere, mi ćemo sada vama zabraniti da izlazite, ili, recimo, korisnike ustanova socijalne zaštite koji su i dan danas zatvoreni zapravo i bez mogućnosti da normalno funkcionišu u društvu. Da i da vide na kraju krajeva bilo koga od najbližih i porodice i rodbine. Sonja, upravo se Beogradski centar za ljudska prava obraćao Ustavnom sudu. Na šta ste im ukazivali? Kakve ste odgovore od njih tražili i kakvi su odgovori stigli? Tako je. Beogradski centar je od samog početka vanrednog stanja, odnosno od same krize, podneo tri inicijative Ustavnom sudu, ali ja bih ovde dodala i da pored toga što smo mi podneli tri inicijative, više od 66 inicijativa je podneto Ustavnom sudu od strane i drugih organizacija civilnog društva i pojedinaca. I ono što je, nažalost, rezultat svog tog obraćanja jeste da, po našem nekakvom mišljenju, nažalost, Ustavni sud je ostao pasivan i nem zapravo za vreme vanrednog stanja, odnosno prvo oglašavanje, prva odluka je stigla tek negde kraje maja, a tek onda negde krajem septembra smo mi imali prvu supstantivnu odluku Ustavnog suda. Ja moram da kažem da za prosto standarda ljudskih prava i našeg gledišta nas je razočarala odluka Ustavnog suda i prva i druga koja se tiče naših inicijativa. Prva se odnosila na ograničenje i derogaciju ljudskih prava, odnosno na uvođenje vanrednog stanja, jer ako se setite, dakle, potpuno je zapravo izvršna vlast preuzela primat u odnosu na zakonodavnu vlast u pogledu mnogih mera koje su donošene za vreme vanrednog stanja, a s druge strane mi smo ukazali Ustavnom sudu i smatrali da su se određene kategorije stanovništva našle zapravo u diskriminatornom položaju. To je nešto što i Danilo sada spomenuo, to su naši stariji sugrađani, dakle, lica 65 godina i više, ali ne samo oni. Mi smo ukazivali Ustavnom sudu na neke druge kategorije lica, kao što su migranti, odnosno tražioci azila i izbjeglice, sa kojima Beogradski centar već godinama radi, odnosno pruža pravnu pomoć. I Ustavni sud je zauzeo stanovište da diskriminacije kada su u pitanju stariji sugrađani nije bilo. Dakle, da ne ulazimo sada u pravne norme zbog čega je to tako, ali prosto mislim da Ustavni sud nije smeo, dakle, da čeka maltene 6 meseci od uvođenja vanrednog stanja koje je bilo 15. marta, da, dakle, zauzme stav o ovom vrlo važnom pitanju, a da ne kažemo o mnogim drugim inicijativama. I to zapravo govori još jednoj stvari, a to je da istraživanje o kome ćemo nešto kasnije govoriti, javnog mnjenja koje smo sproveli i ove godine, pokazuje veliko nepoverenje građana u odnosu na nezavisnost suda, odnosno pravosuđe, i nažalost imali smo i taj primer ove godine, baš kad je u pitanju Ustavni sud. Da, i pričat ćemo o tome, pošto je upravo sudstvo i pravosuđe to koje bi trebalo da garantuje negde ta ljudska prava koje su garantovane Ustavom, a sad koliko se poštuju ili ne. Danilo, imamo sad ovde, i to bih volio i Sonju da čujem, da prokomentariše, tu situaciju pomalo apsurdnu, kada to sad posmatramo zdravorazumski, ne sad ovo šta je Ustavni sud, koliko dugo im je trebalo da odgovore, ali smo imali tu činjenicu da u trenutku kada je bilo 50, 60 i 300 zaraženih dnevno, smo bili pod najrestriktivnijim merama u ovom delu Evrope, sigurno možda i u Evropi. A onda sada, kada imamo eksploziju pandemije, sve do pre, evo, 7 dana, svi su se ponašali kao da je sve normalno, sve je bilo otvoreno, sve je radilo i tako dalje. I sada kada to sa zdravorazumske strane pogledamo, kako to objašnjavate? Dakle, čuli smo objašnjenje
premijerke, na primjer, ili nekih članova kriznog štaba, taj prvi talas je bio nešto gde se niko u svetu nije snašao, mi smo tada morali to da uradimo, nismo znali šta ćemo dalje, i onda smo nekako uspeli da stignemo od ovde, da imamo 7-8 hiljada dnevno, 50 i 60 mrtvih, 7-8 hiljada zaraženih, i to je prosto ta neka disproporcija koja, eto, to vas pitan, kako to objasniti ljudima? Gde su tu njihova ljudska prava u onoj situaciji i u ovoj sad? Pa dakle, to je upravo ovo o čemu govorimo. Jednostavno, nešto tu ne štima očigledno. Jel? Dakle, ako ste u onom trenutku kada je bio jako mali broj zaražena, takve mere morali da preduzimate, a sada kada je broj očigledno jako već, mnogo veće zapravo nego što je tada bio, ne preduzimate ništa ili dakle sada kršite prava građana time što ih ne štitite od izloženosti epidemiji koronavirusa, ili ste onda zapravo preduzimali mere koje su bile previše restriktivne zapravo. I ono što je nekako kod nas i tendencija često jeste, dakle, kad ne znate šta ćete da uradite, vi ćete primeniti najrestriktivniju moguću meru. Dakle, uvek je kada sistem na neki način treba da odlučuje o tome da li će građanima omogućiti ostvarivanje nekog prava ili ne, on će odbiti kada nije siguran u kom pravcu da odluči. Pa ćemo posle da vidimo. Jel? Tako je bilo, dakle, i prvi put sa prvim ovim talasom koronavirusa. Dakle, prvo su se donele najrestriktivnije moguće mere, dakle, jedna od najrestriktivnijih u Evropi, da bi se sada ponašali kao da se apsolutno ništa ne deša. Očigledno je zapravo da tu postoji neka vrsta disproporcije, odnosno u krajnjoj liniji potrebe da nosioci izvršne vlasti objasne zašto sada tako, a zašto je bilo onda onako kako je bilo. Dakle, jednostavno, neka vrsta, ako hoćete, i dijaloga na tu temu bi valjala i mislim da bi zapravo pomogla i građanima da bolje razumeju kako se u stvari štitimo od virusa i na koji način u stvari zašto mere sada su toliko relaksirane u odnosu na ono što je bilo u prvom talasu. Sonja, kako biste vi ovo komentarisali? Prosto evo tu činjenicu da smo iz onih najrestriktivnijih mera sada stigli u ovakvu situaciju u kojoj jesmo i gde su tu ta prava koja su nam garantovana. Da, pa evo ja se naravno slažem s ovim što je rekao Danilo, ali bi možda napravila još jednu retrospektivu s obzirom da ja stvarno mislim da su građani bili potpuno zbunjeni i zaista u velikoj konfuziji od početka vanrednog stanja i velikog broja mera koje su donošene i koje njima nisu bile po meni prosto jasno iskomunicirane. Setite se samo da smo i na početku vanrednog stanja imali situacije da naši građani dolaze iz inostranstva gde su dobijali meru samo izolacija, nisu bili blagovremeno i na pravno propisan način o tome obavešteni, a da ne kažem da su kasnije i prekršajno, a nekada i krivično za takve stvari odgovarali. Mislim da je to izazvalo veliko, s jedne strane, nepoverenje građana zapravo prema vlasti, što nikako nije dobro, posebno u ovako kriznim situacijama, jer mislim da je važno da se podsjetimo da ova pandemija koronavirusom je, mislim, jedna od najstrašnijih u savremenoj istoriji čovečanstva i mnoge države su se na različite načine borile, ali mislim da u Srbiji je definitivno falilo jedna jasnija komunikacija u odnosu na kakve se sve to mere donose, s obzirom da su se one velikom brzinom i donosile i menjale, dakle i obim je bio zaista ogroman. Drugo, da ne kažem da smo imali veliki, ozbiljan problem, ja bih rekla, sa podacima o tačnom broju zaraženih, o tačnom broju umrlih, da se tu takođe stvorila ozbiljna konfuzija. To nikako nije moment kad imate ovakve krizne situacije. I ajde da se podsjetimo da je između ostalog upravo zbog takve, da kažem, nelogičnosti sleda događaja koje smo imali jako puno očigledno konfuznih ili lažnih informacija. Imali smo i proteste u julu koji su bili pred najavu nekih novih mera, ponovo i evo sada u ovom trećem talasu, dakle, opet neke, da kažem, potpuno nove mere. Mislim da definitivno disbalans je vidljiv čak i u očima najobičnijeg građanina, a brojke su naravno mnogo veće sada. I sad ja bih voljela da verujem da recimo je prosto država, odnosno predstavnici vlade, da kriznog štaba, da su možda zaista shvatili neke poruke, jer poruka je jako puno bilo kada je reč o nevladinom sektoru, civilnom društvu, strukovnim udruženjima koje su na sve ove stvari ukazivale u tom prvom talasu i za vreme vanrednog stanja i da su to možda, evo ja stvarno možda utopijski u to verujem i nadam se kao nekih naučenih lekcija, pa smo se sad odlučili na neki drugi model. Međutim, možda je to samo utopijski, a ne realnost, jer pandemija je u punom
jeku i očigledno da će još neko vreme trajati, a da ne kažem kakve će posledice svega cele ove pandemije biti. U tom smislu mislim da moraju da se prosto promene kanali komunikacije i u krajnjoj liniji, da kažem, obim mera koje će se sada donositi. Slažem se sa Danilom, dakle, nije bitno kakav će taj oblik biti dijaloga, ali mislim da to građanima mora jasnije da se objasni. I sad smo došli, Danilo, u situaciju da zapravo slušamo poslednjih nekoliko dana, evo, prethodnih nekoliko dana, članove kriznog štaba, epidemiologije, lekare, koji kažu da su oni u onom prvom talasu imali veći uticaj u tom kriznom štabu koji, stalno pričamo, sastavljen je od medicinskog, političkog dela, i da zapravo njih sada u ovoj situaciji, kada je eksplozija zaraženih, manje sluša taj politički deo kriznog štaba. I šta onda možemo, čemu da se nadamo kada pričamo o tome kakve će tek biti posledice ovo čemu je sad Sonja govorila? Ja bih rekao dakle, da mi neku nadu i optimizam zapravo ne možemo da gajimo u ovom trenutku. Jednostavno, situacija je krajnje alarmantna, ne samo u pogledu upravljanja krizom, već i onim stvarima koje se tiču zapravo upravljanje posledicama ove krize, dakle ne samo zdravstvene, već i pre svega privredne i one koje se odnosi na ekonomiju. Dakle, ono što smo uspeli opet da čujemo, mada ne eksplicitno, jeste dakle, da se sada relaksirane mere primenjuju zbog toga što ekonomija ne bi mogla da istrpi, ali tako. S druge strane, u prvom talasu smo imali potpuno jedno rasipničko ponašanje u pogledu javnih financija. To je svima jasno, dakle, to je Fiskalni savjet govorio, to smo govorili mi dakle, kroz svoje analize. Jednostavno, novac koji je potrošen za čuveni helikopter money koji je predsednik Republike pominjao, da, dakle, 100 evra za svakome, je potpuno promašio one ljude koje je trebalo da zapravo targetira. I mi smo u tom smislu već dakle, ispucali neke žetone, ako hoćete tako. Dakle, jednostavno smo previše novca potrošili na mere koje su promašile ono što je trebalo bude suština podrške privredi i upravo zbog toga sada očigledno, mislim, možemo samo da pretpostavimo, zapravo nije očigledno, jer nema zapravo dijaloga sa vlastima o tome. Pretpostavljamo u stvari da se zbog toga sada ovakve mere primenjuju i da se u krajnjoj liniji medicinski deo kriznog štaba manje sluša u tom smislu. Mi dolazimo do... Dana, naravno, Sonja, slušamo. Ne, ja bih samo možda htjela da dodam u kontekstu ove priče da prosto neka preporuka za ubuduće bi mogla takođe da ide u pravcu da recimo krizni štab takođe uključi ljude ili predstavnike strukovnih udruženja koje se bave ljudskim pravima, to mogu da budu i nezavisna tela koje se bave zaštitom ljudskih prava. Dakle, o tome čini mi se da se nikad nije ni razgovaralo, a mislim da bi to značilo, jer nama se čini, mislim zaista da smo jako puno inicijativa pokušavali da pošaljemo i da se naš glas čuje, s obzirom da nekako mi se čini da smo mi na prvoj liniji borbe i zaštite ljudskih prava različitih kategorija ljudi i da vrlo dobro znamo šta se dešava u praksi i da je to potpuno u redu da recimo predstavnici iz državnog sektora to ne vide, ali zato smo mi tu i zato treba da se čuje taj glas i da se uvaži, a ne samo da se vrlo često doživljava samo kao kritika. Dakle, mislim da to fali i da bi to mogla da bude preporuka za ubuduće. Bilo da je to krizni štab ili neko drugo radno telo, platforma, kako god se to zvalo, ali da je potrebno da se čuje i onaj glas koji štiti ljudska prava naših građana. I da li će nam onda vesti koje su stigle, kako je krenula vakcinacija, kako je proizvedena vakcina koja je uspešna 95%, ima ih dve, ima ih više naravno, i ove vakcine iz Rusije i vakcine iz Kine, ali smo juče taj podatak, evo imam i ja negde, da su zemlje, najbogatije zemlje u kojima živi 14% svetske populacije, kupile već 53% proizvedenih vakcina. I da li sada, kada dolazi u stvari rešenje za ovu pandemiju, Sonja, da li ćemo onda u stvari shvatiti da je ovo vreme najvećih nejednakosti u modernoj istoriji čovečanstva ili ovoj u kojoj živimo svi sada? Pa, nažalost, globalno gledano, ja mislim da jeste tako i da jesmo svedoci u stvari upravo te situacije koje se vidi, a to je sve dublji i sve veći jaz, socijalni jaz između bogatih i siromašnih. I naravno, čini mi se da je nekako ova pandemija i donela, donosi i doneće u stvari još veće razlike, ne samo naravno u Srbiji, nego zaista u svetu. I
to jeste dobar primer koji si ti sada, Branislave, naveo vezano i za vakcinaciju u smislu da ona ne bi smela da bude neravnomerno raspodeljena, a jeste, to jesu činjenice koje smo svi videli, statistika koju si ti sada naveo. Tako da mene u tom smislu posledice ove krize koje će tek da se vide još više zabrinjavaju. Da, Danilo kaže, još jedna od vesti je da 9 od 10 stanovnika Afrike bi mogli da ostanu bez vakcine tokom čitave 2021. godine. Tako je. Sad i pričamo i o tome da slušamo naše predstavnike vlasti, predsednika, premijerku, koji govore da smo mi u tom nekom, već stiže u vakcine, dobit ćemo ih, pa se taj rok pomera april, pa smo sad već čuli da će na leto biti te, kako je ministar zdravlja rekao, prave vakcinacije. Verovatno misleći na stanovništvo. Jel bi moglo nama da se desi da propustimo i mi, pošto zaista ne spadamo sigurno u red najrazvijenijih i najbogatijih zemalja, da propustimo prosto ovaj talas vakcinacije koji će da krene? Mi ćemo sasvim sigurno kasniti za onim zemljama koje su najrazvijenije. Koliko smo danas čuli, Kanada je opet potvrdila, zapravo dala dozvole za korišćenje ove Pfizerove vakcine. Dakle, mi smo sada nekako silom prilika svi postali malo i imunolozi, virusolozi. Dakle, jednostavno učimo dosta od cijele ove pandemije, ali ovo što ste vi sada pomenuli je zapravo ključna stvar. Dakle, kako su globalne nejednakosti zapravo se ogledaju u pogledu pristupa vakcini, tako će se isto desiti u Srbiji. Dakle, mi sada trenutno imamo nešto o čemu opet čuli smo od predsednika Republike, dakle, da Batut radi na planu ko će i kaže dobro to radi. A onda opet, s druge strane, čujemo kad predsednik kaže, dakle, prvo medicinski radnici, pa onda svi drugi, odnosno onda vojska, policija, pa ostali. Pa ostali, da. Zbog čega vojska i policija? Evo sada, dakle, da postavimo pitanje, dakle, zbog čega vojska i policija? Da, mi smo radili pre neki dan priču o tome zbog čega ne prosvetni radnici, zato što je čitava priča i od početka epidemije slušamo da li se prelazi na online nastavu, da li treba skratiti, produžiti, raspust i tako dalje. I prosvetni radnici nisu u toj grupi prioriteta. Za razliku od nekih zemalja, i to tih razvijenih, koje su stavile upravo prosvetne radnike među prve. Pa u tom smislu, dakle, odgovor na pitanje da li će vakcinu prvo dobiti vojnik ili učiteljica zapravo nama pokazuje odnos prema razumevanju ljudskih prava. Dakle, da li nam je važniji aparat sile ili nam je važnije, recimo, sistem prosvete koji bi trebalo da funkcioniše, koji je opet sada na nekim aparatima kroz ovu online nastavu i različite platforme. I zapravo, pored toga, dakle, da mi nismo postavili prioritete da vidimo ko je u stvari taj koji je najvažniji za sistem. S druge strane, opet imate ono što se naziva zapravo pristupom zasnovanim na ljudskim pravima, koji se, dakle, može i trebalo bi, dakle, da bude uveden u različite državne politike. Dakle, od stambene politike preko zdravstvene i tako dalje, tako dalje. Dakle, opet biste vi sa ovim pristupom, ako bi bio uveden, što malo je verovatno, imajući u vidu čitavo upravljanje krizom, jel? Imali biste prilike zapravo da one koji su najugroženiji prve zaštitite. Kao što smo imali prilike da vidimo, prva osoba koja je dobila vakcinu u Ujedinjenom kraljevstvu jeste gospođa koja ima, ne znam, 90 godina. Tako je. Dakle, ona je prepoznata kao, dakle, ona, ta grupa iz koja ona dolazi je prepoznata kao grupa koja je zapravo u najvećem riziku, jel? Mi, s druge strane, imamo drugo rešenje, to je da zaključamo ljude starije od 65 godina i kažemo, ok, vi ne morate, ali će vojska dobiti pre vas. Razumete zapravo na kom nivou mi govorimo o zapravo ograničavanjima ljudskih prava i o tome zapravo kako odsustvo razumevanja, dakle, da ljudska prava moraju da vode sve politike koje donosi vlada, vlast na neki način, dakle, da to odsustvo donosi ovakve posljedice kakve imamo prilike da vidimo, dakle, kao što je na globalnom nivou ovo pitanje sa siromašnim zemljama, sa globalnog juga posebno, dakle, koje će očigledno imati mnogo kasniji pristup vakcini. Hvala i vama, Danilo i Sonji, na ovom uvodnom delu. Pričat ćemo još o ovom zdravstvenom stanju i oblasti ljudskih prava odmah posle reklama. Gledajte, 360 stepeni, govorimo na Međunarodni dan ljudskih prava, o stanju ljudskih prava u Srbiji. Svakako bi trebalo češće, ali ovo jeste dobra prilika da govorimo o najugroženijoj kategoriji, o najsiromašnijoj kategoriji, o ljudima bez doma, o beskućnicima u Srbiji koji se u ovim uslovima pandemije, epidemije koronavirusa, snalaze kako znaju i umeju. I kada dospeju do bolnice i kada završe na respiratoru i uspeju da pobede koronavirus, vrate se na ulicu, jer nemaju gde da se vrate. Sa njima je
razgovarala moja koleginica Nataša Kovačeva u Novom Sadu. Pogledat ćemo priču i onda ćemo nastaviti razgovor u studiju. Tražimo sada Đorđa Majstorovića, ali tako? Ko je on? On je beskućnik koji obično ovde provodi svoje dane od jutra dok može da izdrži. U pekari kupi hleb. Ja sad sam ja baš pitala, bio je jutro tu u četiri. Ne znaju kude otišao. Nekad se zavuče i ovde u ovaj haustor, pa se greje. Đorđa tog dana nismo zatekle. Na Novosadskim ulicama živi već 10 godina. Zato što je kao mali primljen u dom za decu ometenu u razvoju, odakle posle punoletstva, po sistemu koji je ustrojen, treba da ga prebace u neku drugu ustanovu za odrasle. Međutim, on ne pripada toj ustanovi, to nije njegov dom i svake te ustanove je bežao i vraćao se u Veternik. Međutim, Veternička vrata su za njega zatvorena jer je tako sistem organizovan. Ovog 48-godišnjaka bez adrese srele smo tek sutradan. Branka iz udruženja Budi jedan, koje pomaže ljudima s margine, objašnjava da je on nedavno otpušten iz bolnice, gde se COVID pozitivan lečio od upale pluća. Posle bolnice, gde ste završili ponovo? Isto napoje. Gde spavate? Danas sklonite ovako u pekaru nedelje. A bi vama značilo da se negde sklonite sa ulici? Pa značilo bi da. Međutim, mesta za njega nema. I to ne zbog aktuelne epidemije, koja je prepolovila broj mesta i značajno ograničila vreme koje ovi ljudi mogu provesti na toplom. Iako mu u Novosadskom svratištu za beskućnike svakodnevno pružaju pomoć, prijavljen je u Rumi, pa je pojašnjavaju u nadležnosti drugih. U više navrata smo se obraćali Centru za socijalni rad Ruma, što pismeno, što usmeno, što telefonom, da se on što hitnije zbrine u adekvatnu, odnosno specijalizovanu ustanovu socijalne zaštite i on je prosto za takvi zbrinjavanja. Do sada ništa nije, nažalost, odrađeno. Kao socijalna radnica to kaže ne može da shvati. Iz Rume čak nije stigao ni traženi papir kako bi ga mogli smestiti u prihvatilište. A tamo je, pojašnjavaju, kapacitet od 60 mesta popunjen. Potrebe grada Novog Sada su daleko, daleko veće. Tako da se trudimo da sve urgentne slučajeve primimo, ali, nažalost, mi sada i u prihvatilištu imamo listu čekanja. A na listi sve zahtevi za hitnim zbrinjavanjem. Neki od njih čekaju ili jednostavno preživljavaju u budućem distriktu kulture. Koliko ste dugo vi na ulici? Pa, u trećoj godini. Poput njega, još petoro ih živi u ovom hodniku. Tu imaju utočište i drže se zajedno, priča slikar koji je i sam, posle 8 godina provedenih na ulici, u ovoj četvrti našao dom. Danas fotografiše i dokumentuje živote tih ljudi kako bi iza njih ostao trag. Evo ga čovek koji živi ovde u ovom hodniku. I kako je došao? Jedan dan se pojavio ovde, ja ga vidim, ja kažem, gde si, druže, vamo, tamo. Kaže, ja nemam gde. Imaš gde. Otvorili smo mu sobu, dobio je katanac, od onda više nije na ulici. Tako pomažu jedni drugima, jer od institucija priča pomoći nema. Otkad su krenuli hladniji dani, prema rečima ljudi bez adrese, već ih je troje preminulo. Nataša Kovačev, N1, Novi Sad. Videli smo priču iz Novog Sada o ljudskim pravima u 360 stepeni. Razgovaram sa Sonjom Tošković iz Beogradskog centra za ljudska prava i Danilom Ćurčićem iz inicijative A11. Danilo, organizacije civilnog društva su skrenule u ovoj nedelji kada se obeležava Međunarodni dan ljudskih prava na katastrofalan položaj u kom se nalaze zaista beskućnici. Do kakvih ste vi sve podataka, odnosno na šta ste sve ukazali? Dakle, situacija, mi smo uzeli primjer Beograda kao najvećeg centra i grada u kojem ima najveći broj beskućnika. Dakle, situacija je pokazala u stvari da jednostavno prihvatilište za odrasle i stara lica do 16. novembra uopšte nije radilo, odnosno od proglašenja vanrednog stanja do 16. novembra oni su bili zatvoreni za korisnike. Dakle, nijedan beskućnik niti beskućnica, dakle, nisu mogli da uđu u prihvatilište, imajući u vidu da je rukovodstvo prihvatilišta svoj način borbe protiv širenja koronavirusa shvatilo na taj način što će opet zaključati ustanovu koju vodi. To je, dakle, dovelo do katastrofalnih posledica po ljude koji su ostali na ulici. Kao što je ovaj primjer u Novom Sadu, mi smo imali sličnu situaciju u Beogradu gde je jedan čovek posle
prijema u urgentnom centru, vraćen u srušenu, možemo slobodno kažemo, kuću bez prozora, vrata, grejanja, vode, struje. On nije mogao da se kreće, imao je otvorene rane na nogama i on je bukvalno preživao zahvaljujući podršci koje su pružile organizacije koje rade direktnu pomoć beskućnicima, da bi tek posle neke vrste medijskog pritiska 16. novembra se prihvatilište otvorilo i ono zapravo primilo prve korisnike. Ono što je poseban problem na koji se godinama ukazuje jeste da grad Beograd ima 100 i kusur, ajde da kažemo, kreveta za prihvat beskućnika, što je mnogostruko manje nego što je ljudi na ulici, dakle, koji su u potrebi. Jednostavno, ljudi se snalaze na najrazličitije načine i ovaj primer, u stvari, koji smo imali prilike da vidimo u Novom Sadu, nam pokazuje da zapravo institucije, posebno u ovoj situaciji koronavirusa, jednostavno potpuno zanemaruju ono što su njihove obaveze. Građani sami moraju da se snalaze dakle, za ostvarivanje svojih prava, pa tako imamo od inicijativa koje kuvaju za beskućnike do ovakvih vrsta intervencija gde se otvori nekome prostor i kaže evo uđi tu, ovde ćeš biti da se ne smrzneš. Dakle, na jedan neki način mi postajemo lečenje SMS porukama koje je već postalo nekako poznato. Mi na neki način postajemo, moglo bi se reći, budi human nacija. Jeli? Dakle, nacija koja zapravo se zasniva na tome da mi sami u stvari preduzimamo korake radi zaštite osnovnih ekonomskih i socijalnih prava umesto države koja to apsolutno ne radi. Da. Sonja, do kakvih podataka je, i onda bismo mogli da pređemo na druge teme kada su i druge oblasti ljudskih prava, je došao centar kada je analizirao najugroženija prava u 2020. godini. Naravno, u ovoj situaciji, u svetlu pandemije, je pravo na zdravlje verovatno najugroženije. Do kakvih ste došli podataka? U očima građana i građanki najugroženije je bilo pravo na zdravlje i slažem se, to je bilo potpuno očekivano. Na drugom mestu to je bilo pravo na slobodu kretanja, a na trećem mestu je bilo pravo na slobodu medije. Ono što je zanimljivo jeste ako uporedimo ove podatke i rezultate istraživanja sa 2019. i s obzirom da smo mi i 2019. isto u saradnji sa timom Ujedinjenih nacija i Ipsos agencijom uradili isto istraživanje. Recimo, u 2019. na prvom mestu je bilo pravo na slobodu medija, zatim pravo na rad i pravo na dostojanstven život. Naravno, primećujete da se nekako pravo na slobodu medija pojavljuje, ima prioritet i prošle i ove godine. Ja mislim da je to potpuno sa razlogom. Ako mi dozvolite samo kratko da se osvrnem na tu temu, s obzirom da naravno, ne samo ovo istraživanje, ali generalno imamo izveštaje različitih međunarodnih organizacija, od Freedom House-a, preko izveštaja o napretku Srbije, Evropske unije, zatim skoro pre samo par dana izveštaja u Briselu Evropske komisije. Dakle, svuda se apsolutno konstatuje da Srbija zaista ima ozbiljan problem sa slobodom izražavanja i sa položajem u suštini novinara i nezavisnih novinarskih udruženja, posebno oni koji se bave istraživačkim novinarstvom. Nažalost, bili smo svedoci i ove godine dakle, fizičkih napada, pritisaka na novinare, setit ćete se hapšenja novinarke, naravno vaše koleginice Ane Lalić, dakle tokom prvog talasa pandemije koronavirusom. Zatim imali smo situacije dakle fizičkog i verbalnog nasilja, recimo sa koleginicom Žaklinom Tatalović je bio skoro primer, ali i mnogih drugih, recimo naše kolege isto iz Krika, iz Birna, dakle, non stop imaju napade koji su ili upadanje u stanove, pritisci, pretnje koje primaju. Dakle, to je nešto što je definitivno prepoznato i mislim da je to jedan od najozbiljnijih izazova u stvari i za nas i za vas, ali pre svega za državu, jer evo nedavno, to jest danas zapravo smo mogli da čujemo gospodina Selakovića koji je na UNESCO konferenciji, jel tako, komentarisao da su oni, to jest da je država potpuno svesna situacije u medijskom sektoru i da se formira sada jedna nova radna grupa koja će se baviti bezbednošću novinara. Ja iskreno verujem da nama više nikakvih radnih grupa ne treba, dakle da nije uopšte suština u tome. Država vrlo jasno može da pokaže tako što će sankcionisati dakle, one koji i fizički i verbalno napadaju novinare, vaše i naše kolege. Dakle, ima tu još jako puno stvari, ali prosto eto, to je nekako
nešto što sam prosto želela dodatno da prokomentarišem. Takođe, ako mi samo dozvolite još malo, da kažem da istraživanje ove godine je pokazalo da svaki četvrti građanin, odnosno građanka, doživljava da je diskriminisan, odnosno diskriminisana. To nije uopšte dobar podatak. Mi smo takođe svedoci različitih diskriminacija. Evo sad smo imali prilog dakle, o jednoj kategoriji, dakle, to su beskućnici, ali molim vas da ne zaboravimo da nekako mi se stvarno čini da su i vlada i krizni štab potpuno zapostavili i zaboravili i osobe s invaliditetom, osobe koje su živele u različitim ustanovama socijalne zaštite, migrante, izbjeglice, dakle sve socijalno ugrožene kategorije, a zaista se plašim da će ova pandemija i posljedice i kriza nekako najviše da se slomi upravo na njih, na one koji su nekako najsiromašniji i koji su socijalno najugroženiji, i da ne zaboravimo da tu imamo i decu iz vrlo osetljivih grupa, kao što su deca Romi, deca iz LGBT populacije, zatim deca iz hraniteljskih porodica. Dakle, to su sve stvari koje nekako prosto se o njima ne priča, a to je ono što se stvarno dešava. Da. I imamo, Danilo, dva ministarstva koje bi trebalo da rešavaju ove goruće probleme. Imamo ministarstvo koje bi trebalo da se bavi ljudskim pravima i ministarstvo rada, socijalne zaštite. Inicijativa vaša je juče imala jedan performans, tako da ga nazovemo, i ukazali ste upravo ministarkama koje vode ova dva ministarstva na probleme i na to što se ta odgovornost konstantno godinama prebacuje s jednog na drugi, a nemamo nekih efekata, odnosno rezultata. Tako je. Dakle, mi imamo situaciju u kojoj jednostavno ekonomska i socijalna prava nekako ispada da nisu ničija nadležnost. I to je problem prethodne vlade, to je problem ove vlade i to je nekako sada sistemski problem zapravo o kom treba razgovarati. I posebno kad se govori o danu ljudskih prava, utisak je u stvari naš da građanima opet treba ih podsjetiti da ljudska prava nisu samo ova prava koja se najčešće zapravo o kojima se govori, kao što je sloboda medija, koje su zaista jako važne teme, dakle bezbednost, sloboda kretanja i slično, već i sva ova druga prava koje se tiču rada, zapošljavanja, socijalne zaštite, zdravstvene zaštite, kao što je pokazalo ovo istraživanje, dakle adekvatnog životnog standarda, obrazovanja. Dakle, to su sve isto ljudska prava koja zapravo, pogotovo ova kriza koja je izazvana pandemijom koronavirusa, u stvari je potpuno ogolila sistemske nedostatke u tom smislu. I mi smo pre dve godine zapravo pokušali da ukažemo vladi na činjenicu da sistem zaštite ekonomskih i socijalnih prava u Srbiji zapravo ne postoji, odnosno da, imajući u vidu ogroman broj pritužbi koje građani podnose Zaštitniku građana i Poverenici, što se zapravo i vidi u njihovim godišnjim izveštajima, da je najveći broj pritužbi stiže iz ove oblasti, opet neaktivnost Ustavnog suda i zapravo drugih pravosudnih tela koje bi trebalo da se bave zaštitom ekonomskih i socijalnih prava, zapravo naš predlog, koji nama nije jasno zbog čega uopšte nije ni razgovarano o njemu opet, jeste bio dakle da Srbija uspostavi bolji način za zaštitu ekonomskih i socijalnih prava kroz pristup jednom međunarodnom ugovoru koji je zapravo, mogli bismo reći, nešto slično onome što imamo, što je Strasbur za građanska i politička prava. Dakle, ovo je Komitet za ekonomska i socijalna prava koji zapravo građanima koji osjećaju da su njihova ekonomska i socijalna prava povređena može da pruži zaštitu onda kada nacionalne institucije to ne rade. I šta se dogodilo? Dakle, naravno, došlo je do tog ping-ponga između tada Kancelarije za ljudska i manjinska prava i Ministarstva rada, i na kraju je Ministarstvo rada odbacilo inicijativu za bolju zaštitu ekonomskih i socijalnih prava, iako je Ministarstvo rada zaduženo za to makar delom, bez jedne jedine reči obrazloženja. Dakle, to je ono u čemu smo bili zapravo sa prethodnom vladom, i mi smo sada ovom prilikom juče zapravo podsjetili ministarke na to nerešeno pitanje i zamolili ih jednostavno da ne prebacuju nadležnost sa Ministarstva za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog na Ministarstvo rada, već da ukoliko će igrati ping-pong, zaista igraju pravi ping-pong, a da zaštitu ekonomskih i socijalnih prava pronađu način kako da zapravo obezbede. A jedan vrlo jednostavan način jeste upravo ratifikacija ovog ugovora. Da, i onda govorimo stalno o tim pukotinama u sistemu koje jedna pokazuje i ogoli drugu. Sonja, evo, Danilo je pričao o tome da se puno građana obraća nezavisnim institucijama, Zaštitniku građana, Poverenici i tako dalje. Šta su vaša istraživanja pokazala, koliko im ljudi veruju? Koliko ljudi u Srbiji veruju u te nezavisne institucije?
Da, istraživanje je pokazalo da čak 64% građana, i mislim da sam to u uvodnom delu i pomenula, nema poverenje u rad, recimo, sudova, dakle, i smatra da sudije nisu nezavisne u svom radu. Ono što je nas iznenadilo jeste da, recimo, u ovoj godini istraživanje pokazalo da je skoro za 30% poraslo poverenje i da građani u zaštiti ljudskih prava prepoznaju nezavisne institucije, a recimo prošle godine čak 73% građana nije znalo da navede ni jednu nezavisnu instituciju kada je u pitanju zaštita ljudskih prava. Oni su recimo prošle godine navodili policiju kao prvi, kako da kažem, organ kome bi se obratili ukoliko bi njihova prava bila na bilo koji način uskraćena ili ograničena, dok ove godine, dakle, policija i dalje zauzima, ja bih rekla, i dalje visoko mesto, ali ove godine građani prepoznaju nezavisna tela za zaštitu ljudskih prava i njima bi se obratili. Takođe, ove godine je poraslo negde poverenje i prema nevladinim organizacijama. 26% građana je reklo da bi se, dakle, obratilo, da kažem, nevladinim organizacijama, odnosno prepoznaju njihovu ulogu, značaj i rad, što mislim da je takođe važno, posebno u ovoj godini, ako mi dozvolite samo da pomenem, gde su se takođe i branitelji i braniteljke ljudskih prava, ja bih ipak rekla, našli na udaru. Sećate se da je krajem jula Uprava za sprečavanje pranja novca, dakle, stavila na spisak 37 organizacija civilnog društva i 20 pojedinaca. Dakle, i dan danas još uvek se ne zna ishod, odnosno konkretni razlozi koji su to bili kriterijumi da bi se primenio član čuveni 73 zakona o sprečavanju pranja novca i terorizma. Zašto su se upravo ove organizacije, to baš one koje se bave ljudskim pravima, istraživačkim novinarstvom, novinari, pojedinci, aktivisti za ljudska prava našli na ovom spisku, mislim da to nije dobra poruka, a s druge strane, nekako moj utisak je da ovo istraživanje ipak pokazuje da mi ne grešimo kada kažemo da smo stvarno na prvoj liniji odbrane, odnosno zaštite, jer i za vreme vanrednog stanja nama se jako puno građana obraćalo, zvalo upravo da pita koje su njihova prava, koje su obaveze, šta treba da rade, šta ne treba. Za vreme julskih protesta, setite se da smo mi kao i druge organizacije pružale pravnu pomoć građanima koji su bili pretučeni, dakle, i tu su nas prepoznali kao prosto, da kažem, neke njihove zaštitnike, odnosno udruženja u koje imaju poverenja, i mislim da je to onda prosto loša poruka kada se sve te organizacije koje su upravo ovo radile, dakle, udruženja građana koji su pružale pomoć pravnu, bilo koju drugu koju su mogle, našle ipak na listi i našle, naravno, u tabloidnim medijima kao neki strani plaćenici i špijuni. Mislim da to nije poruka i mislim da to tako ne sme da ostane, a vidjet ćemo kako će to biti u budućnosti. Evo sada ulazim polako u poslednji deo emisije, Danilo. Poruku iz Evropske unije smo dobili jasnu i u izveštaju Evropske komisije i sada činjenicom da ni jedno poglavlje posle 6 godina prvi put čitave ove godine neće biti otvoreno, i nije razlog tome pandemija koronavirusa. Razlog je jasan, razlog je što nema napretka upravo u oblasti ljudskih prava, vladavini prava. I gde, da li i šta očekujete da se desi u narednom periodu? Da li očekujete da će vlasti u Srbiji shvatiti tu poruku jasno, da nešto mora da se promeni, da sve ovi problemi o kojima pričamo, mogli bi verovatno da pričamo u narednih ne znam koliko emisija, da će ta poruka biti shvaćena i da će se nešto desiti, da će neki dijalog da se uspostavi i da će na kraju krajeva i ovo o čemu je Sonja pričala, neke organizacije koje se bave i koje pružaju pomoć ljudima biti uključene na neki način u sistem da bi se bavile tim pitanjima i da bi na kraju krajeva dale savete i neke konkretne predloge onima koji na kraju donose odluke? Pa to je ključno pitanje. Dakle, na koji način ćete vi u stvari odgovoriti na ono što su ocene iz izveštaja Evropske komisije? Ne radi izveštaja Evropske komisije, već zapravo zato što taj izveštaj u stvari ukazuje na ono što su problemi građana Srbije. Dakle, to nije niko izmislio, nisu to nikakvi zli birokrate iz Brisela sada sjeli pa napisali izveštaj da bi nama napakostili, nego zapravo prepoznali ono što su problemi u sistemu zaštite ljudskih prava, vladavini prava, nezavisnosti pravosuđa, slobodi medija, možemo da nabrajamo sada i dalje. Dakle, na koji način će se to raditi, naravno, na to bi trebalo da nam odgovori vlast, međutim, utisak je u stvari da se sada tu ulazi u neku vrstu pravdanja zapravo da smo mi sve uradili, a da, eto, zli Evropljani neće da nas puste. Možda je tome doprinala i ova izjava od pre juče, čini mi se,
europoslanica koja je zapravo, naravno, sada prebačena na sada to polje, evo, dokaza za to da su, nečasne namere. Ovo je dobra vest je da neće tako biti otvoreno, zato što se ništa nije promenilo. Dakle, to je jedna posledica, nama se čini. Međutim, ono što je sad tu problem jeste zapravo da vi imate, makar u ovoj oblasti koja se tiče ljudskih prava, utisak je u stvari da je jedan od ciljeva, kako je ministarka Čomić i pominjala, jeste dakle da ocena poraste za 20%, što će dovesti do ocene od 2,64, ako se ne varam, što bi bila kao dobar u osnovnoj školi. Čini mi se da je tako pomenula. Dakle, mi ćemo se opet baviti sada nekim administrativnim kriterijumima kako da popravimo ocenu da to izgleda bolje. Jel? Dakle, mi se nećemo suštinski baviti problemima i to je ono na što se stalno vraćamo. I ovo što je Sonja pominjala za organizacije civilnog društva, odnosno udružene građane, jel, koji sede u tim organizacijama, koji su nudili neku vrstu preporuka vlastima za borbu protiv koronavirusa, za pravosudne reforme, za različita pitanja, jednostavno svaki put ostaju bez odgovora. Mi smo, primjera radi, na početku pandemije, dakle, 3 dana po proglašenju vanrednog stanja, uputili apel vladi da formira nešto što bi se zvalo treći krizni štab, odnosno krizni štab koji bi se bavio posljedicama pandemije na one koji su socijalno najugroženiji. I evo, danas je skoro 9 meseci kako se to desilo, nema nikakvog odgovora. Druga udruženja iste stvari rade, ne dobiju nikakve odgovore. Jednostavno, utisak je da zapravo ćemo mi imati neku vrstu, ako hoćete, šminkanja situacije, odnosno da sada se izvešte prikaže bolje, da imamo neku vrstu bolje ocene, a suštinske reforme i ono što se suštinski tiče unapređenja vladavine prava, zaštite ljudskih prava, zapravo će morati sačekaju. Sonja, evo samo za kraj, kada govorimo, nemamo razloga, mislim da posle svega o čemu smo pričali, čestita bilo ko kome Međunarodni dan ljudskih prava, ali i opet ću se vratiti na ovu izjavu ministarke za ljudska prava koja je rekla da može i bez njih, ali je bljutavo. Ali smo mi sada, na primjer, u situaciji da možemo da dišemo i vazduh koji je zagađen. I ako se to javi kao problem i ako se o tome puno priča, onda će agencija da smanji kriterijum, pa sad može da bude i malo zagađeniji vazduh nego što je bio ranije, umjesto da se nešto drugo uradi i da se taj problem reši. I evo ovo za kraj, samo o čemu je Danilo pričao, ćemo se uvek baviti šminkom da bi nekog drugog zadovoljili, a nećemo rešavati sopstvene probleme i poboljšavati sopstvena prava da bi nama bilo bolje. Pa ja se iskreno nadam da nećemo. Naravno, možda je ovo pre pitanje za ministarku, odnosno za nosioca državne... I dobilo bi to pitanje da je bila ovde, ali nažalost nije, da. Jeste, jasno, jasno. Dakle, ja nekako iskreno verujem i zaista mislim da ono što jeste važno spomenuti danas, a to je i kultura ljudskih prava koja mislim da jako izostaje iz javnog govora, javnog diskursa. Mislim da prosto pravo konstruktivnog dijaloga, uvažavanje različitih mišljenja suštinski ne postoji i mislim da sve dok država prosto ne preuzme odgovornost i sankcioniše kršenje ljudskih prava, sve dok mi razgovaramo na nivou ovako zajedno i dok država toleriše i žmuri na vrlo evidentna kršenja ljudskih prava, bilo da su to u pitanju pojedinci, grupe i sve ono, primjeri koji smo sada navodili u ovoj emisiji, sve dok se to toleriše, a suštinski se ništa ne menja, nažalost, to će onda biti samo šminka, ali s druge strane, možda samo šminka koju prosto država stavlja sebi na oči, jer mi tu šminku nemamo, mi smo tu, mi ne odustajemo. Ja stvarno verujem i da sve moje kolege i koleginice iz civilnog društva dele sa mnom mišljenje da mi kao organizacije, udruženje građani, zaista imamo dužnost da štitimo, da pratimo ostvarivanje ljudskih prava u Srbiji, da zaštitimo svakog građanina ili građanku koja nam se javi. Mi od toga nećemo odustati. Ja sam to danas već rekla i mi ostajemo ovde. Dakle, ako smo mi so na neku ranu, onda prosto ta so će da ostane i morat će da peče, ali to jeste suština naše borbe, a trebala bi da bude zajednička, ne samo naša, nego zajednička. Naravno. Sonja, hvala puno na učešću u emisiji 360 stepeni. Danilo, hvala i vama. Sonja Tošković, direktorica Beogradskog centra za ljudska prava, Danilo Ćurčić, programski koordinator inicijative A11. Večera su govorili za 360 stepeni. Razmislite o tome koje su sve ljudska prava ugrožena u Srbiji, do kakvog ćete zaključka doći. Vidjet ćemo se ponovo za 7 dana.